Dobar dan. Video koji vam sada prikazujemo je posvećen pitanju gde ide voda kad polivam biljku. Vi to radite svakodnevno sa svojom decom, sa učenicima i čak i kad oni polivaju možete da im postavite pitanje gde ide ta voda. Oni će verovatno dati odgovore da voda ide u zemlju, da isparava i ono što su učili u školi da biljka ne može bez vode, znači da i biljka pije vodu. Ali naučni metod zahteva da se te hipoteze provere i dokažu. I evo mi ćemo sada to uraditi na sljedeći način, a vi možete i na vaš način. Prvo, pretpostavka je bila, hipoteza je bila da voda koju smo sipali na biljku ide u zemlju i da ta voda isparava. Da bi dokazali da voda isparava, koncipirali smo sljedeći eksperiment. Uzeli smo čašu, napunili smo do ovog nivoa, zatvorili smo je. To je takozvani kontrolni uzorak. A istu tu količinu vode smo stavili ovde, u drugu čašu i ona je otvorena. To znači, zašto smo to uradili? Jer tu voda može da isparava, ovde ne može. I gledat ćemo, učenici i deca vaši trebaju da posmatraju šta će se desiti tokom narednih dana. Verujemo da treba najmanje nedelju dana pa da vidite razliku. Sljedeća pretpostavka je bila da biljka pije vodu. Mi smo, opet to je sa današnjim datumom, napravili opet koncipirali ovako eksperiment. Ovde je voda sa biljkom, zatvorili smo gore potpuno da voda ne isparava, nego samo ako se desi da dođe do promene nivoa, da to bude usled toga što vodu pije biljka. I ovde je, kao i u prethodnom slučaju, taj kontrolni uzorak. Sad, mi smo ovde uzeli jednu biljku koja pije manje vode, a imamo i biljku koja pije više vode. Sad, evo ovako, to smo uradili ovde. Evo ga. Ova je malo veća biljka, veći su sudovi. Vi uradite kako vi imate. Evo, ovo je opet taj kontrolni uzorak, znači tu smo zatvorili sud sa vodom, voda ne može nigde da isparava, a ovde je opet biljka zaštićena, samo da ona, ako dođe do promene vode, samo da to bude usled toga što je biljka popila tu određenu količinu vode. Dakle, posle prikaza eksperimenta, evo ovde ćemo vam rezimirati šta je cilj i šta smo uradili. Znači, treba da primene znanja iz škole da biljka ne može da živi bez vode. Koje sposobnosti? Da razvija smisao za posmatranje, radoznalost za otkrivanje uzroka prirodnih fenomena, imaginarnost, prihvatanje novih ideja. I da razvije kritičko mišljenje. Šta to znači? Da mora da razlikuje ono što je dokazano i verovatno, predviđanje ili neko proricanje, postavljanje nekog rezultata ili informaciju u odgovarajućem kontekstu. Ovo je slika kad smo polivali, znači evo imate strelicu koja znači da voda isparava, imate strelicu koja ide u koren biljke, biljka pije vodu i imate da je voda otišla u zemlju. Zatim dajemo hipotezu 1, voda isparava. I sad vi vidite da imate dve čaše, jedna je otvorena da bi voda mogla da isparava, a druga je zatvorena i ona se zove kontrolni uzorak. Uvek u eksperimentu imate kontrolni uzorak. I mi smo stavili 26. marta, recimo negde početkom aprila ćemo vidjeti da li je došlo do promene nivoa i u kom sudu je došlo. Zatim imate hipotezu biljka pije vodu. Mi smo uzeli dve biljke, vi već možete kako želite. Jednu za koju pretpostavljamo da pije manje vode, to je neka vrsta kaktusa. I imamo ovu drugu biljku lisnu koja pretpostavljamo pije više vode. I opet imate kontrolni uzorak koji je zatvoren i imate biljku
u sudu koji je dobro zatvoren, samo je ostalo da bude biljka u vodi i iznad je njeno lišće. I posle toga, znači, roditelji i učenici bi trebalo da u svom dnevniku koji vode posmatrajući i realizujući ovaj eksperiment, opišu šta su radili, stave fotografije ili crteže njihovog eksperimenta, zatim da posmatranje najverovatnije posle nedelju dana jasno vide gde je došlo do promene nivoa vode u sudovima i na osnovu toga izvedu odgovarajući zaključak. Šta mi predlažemo vama? Da posle nedelju ili više dana, kad bude jasna situacija, mi ćemo napraviti YouTube i pokazati šta smo dobili. A vama predlažemo da na Facebook stavite vaše rezultate eksperimenta. Materijal za ovaj eksperiment je iz knjige Nauka za svako dete i vi tu knjigu možete skidati sada sa sajta i sve ima nekih 13 projekata eksperimenata, ali radi sigurnosti ja ću vam poslati prilog preko društvene mreže Facebook kada završite ovaj eksperiment. Hvala na pažnji.